Kao što je i najavljeno, gradonačelnik Beograda Dragan Đilas u novogodišnje noći poklonio je most na Adi Beograđanima, ali most koji nije završen, dakle, bez pristupnih saobraćajnica. Podsetimo da je ovaj most nekoliko puta otvaran deo po deo, ali nikada ceo. Novogodišnja noć je idealno vreme za otvaranje, jer samo ovaj sjaj koji vidite iza mene i vatromet imaju zadatak da zasene i da građane Beograda odvuku od svakodnevnih problema. Most je otvoren uz spektakularan vatromet, a građani koji su odlučili da Novu godinu dočekaju šetajući od Čukaričke do Novobeogradske strane, pitali su se uzalud koliko košta ovo grandiozno zdanje i zašto gradonačelnik Beograda Dragan Đilas izbegava da saopšti taj podatak. Pa trebalo je da kaže, trebalo bi to narod, treba da znamo. Ali šta da radimo sad, ne može niko silom da natera nikog da kaže. Nemam pojma koliko košta. Narod nema šta da jede, a oni se razbacuju. Prošli put kad je pušteno to da vam kažem, ja isto imam informacije da je od Demokratske stranke masovno su zvali da dođu da bude masa, bilo 20.000, 25.000, a uopšte nije bio pušten građevinski dozvoljen da se preće. Da, to što je nakaradno, mnogo nakaradno i ovo. To nije dobra stvar. Ja sam deo projekta mosta, tako da nemojte mene. Jako mi smeta. Jako mi smeta. Trebali se otvore računi da se kaže toliko, a nama otimaju pare. Možda bi trebali da nam kaže koliko košta i šta košta, da znamo. Ipak mi smo građani Srbije, trebali da znamo. Pa, ovo je luksuz za naše. Mislim, da se mi takmičimo sa, ne znam, ja, sa Evropom, a nemamo bukvalno ništa da jedemo. Gradonačelnik Beograda Dragan Đilas došao je pola sata posle ponoći i prošetao u društvu predsjednika Srbije Borisa Tadića i predsjednika Skupštine grada Aleksandra Antića, a mi smo tom prilikom hteli da ga pitamo da li može Beograđanima da ispuni novogodišnju želju i kaže im konačno koliko košta most na Adi sa pristupnim saobraćajnicama, ali i PR služba predstavnika vlasti i obezbeđenje zamolili su nas da se udaljimo jer, kako su nam rekli, nemamo dozvolu za rad. Slogan koji je pratio otvaranje mosta je Most na Adi za Beograd radi. Možda bi primerenije bilo Beograd radi za Most na Adi. Nezaposlenost, teški uslovi života i nova poskupljenja, sve je to makar na ova dva dana u drugom planu. Da biste stigli do prilazne saobraćajnice sa Čukaričke strane, morate da idete preko Banovog brda ili Topčiderske zvezde. Mi smo odabrali ovo drugo, okolo naokolo. Zbog čega ovolika gužva? Pa verovatno zato što su svi izašli da pogledaju. Znaš koliko košta? Nemam pojma. Najskuplje na svetu, eto, to je podatak s interneta. Novotarija za Beograd, čudo. Plaćat ćemo 500 miliona evra. Kredita. Akademici su dali svoje stručno mišljenje da je ovaj most potpuni urbanistički promašaj. Verovatno ovde u našoj zemlji sve je nešto naopako. Ima gužve, sramota je što se nisu pojavili među ove građane. Očigledno se stide iz građana da kažu koliko košta ovaj most i da... I postavi pitanje Demokratskoj stranci da se izjasni da kažem koliko košta most i koliko je para dato za ovaj most. Šta reći sem svakog čuda za tri dana dosta, a račun će tek da stigne. Javnost nagađa o ceni mosta dok je gradonačelnik čuva kao zmija noge. No stručnici poput arhitekte Branislava Jovina, koji je Beogradu napravio gazelu, ima svoju teoriju. Važno je da se zna koliko košta. Međutim, tu postoji jedan veliki nesporazum od samog početka. Šta to čini most? Da li je Beogradu potreban samo most? Most je deo nečega. On je deo nekog sistema. On je deo jedne saobraćajnice. Bez obzira da li je to skupo ili jeftino, ali to je jedan potpuno besmisleni poduhvat koji po meni služi na sramotu građevinske struke. Jovin smatra da most nije napravljen zbog potreba Beograda, već da je to gradonačelniku Đilasu bio zadatak. A evo i kakav. Dragan Đilas je imao zadatak, ja kažem partijski zadatak, da pravi ono što je pročeo, da napravi ono što je započeo Nenad Bogdanović. I došli smo dok smo stigli. Pola milijarde je otišlo u nešto, jedino ispravno ulaganje je bilo
I to sam ja objašnjavao i ovom gradonačelniku i ostalim prethodnim gradonačelnicima, Nenadu Bogdanoviću posebno, da je Beograd morao da gradi metro most, a ne ovaj tramvajski most. Metro most na poziciji Nemanjine ulice. U medijima most je samo hvaljen, a niko se ne usuđuje da pomene veliki broj nelogičnosti, kao što je to da je on najširi na svetu, a da za to nema valjani razlog i da tunel kod Partizanovog stadiona koji tek treba da se gradi mnogo košta. Mi smo dobili najširi most na planeti Zemlje, 45 metara, a isto ima tri trake po smeru kao Gazela, kao i Brankov most. Znači tri trake po smeru, samo da znate, tunel će koštati po dugnom kilometru, tunel košta isto koliko i most, možda čak i više. Oko ovog mosta se dosta toga prećutkuje, pa i to da je idealno rješenje za njegovo postavljanje bilo neko sasvim drugo mesto. Beograd ima potrebe da gradi most severno od Gazele. Je zašto? Severno od Gazele, znači, živi 1.280.000 Beograđana. Oni su međusobno povezani sa 9 metara Brankovog mosta, po smeru. Znači, tu se morao da pravi most. Na stranu sve ovo što smo pomenuli, ima još nešto što bode oči građana Beograda. Naime, vreme je idealno da se prošeta mostom i da se pogleda kakav je. Međutim, ne planirate šetnju do Beogradskog jezera jer, verovali ili ne, ovaj most koji u sebi se drži ime Ada nema prilaz Adi Ciganliji. Pitanje nam je izuzetno interesantno, zapamtite ga, pa kad budemo na mostu, onda ga postavimo. Zavite, imate nešto u vezi sa ovom. Hvala. Inače, Ivan Nikolić, PR gradonačelnika Dragana Đilasa, je vašem izveštaču sugerisao da ne postavlja takva pitanja jer su neprijatna i osetljiva. Organizovanim prevozom ispred zgrade Starog dvora na poziv PR službe gradonačelnika Dragana Đilasa, zajedno sa kolegama iz beogradskih medija krenuli smo da zabeležimo obilazak radova na mostu Zemun-Borča. Tim povodom postavili smo pitanje gradonačelniku u vezi aktuelnog problema u naselju Pregrevica. Gospodine Đilas, zašto niste sproveli eksproprijaciju kako treba u Pregrevici, nego ljude ostavljate na ulici? Baš je televizija odgovorila na pitanje. Ima još neko pitanje, neke ozbiljne televizije, nekog ozbiljnog medija? Na naše pitanje gradonačelnik Dragan Đilas je ipak odgovorio, ali samo agencija Infobiro. Pokušamo da nađemo neko rešenje i za ostale porodice koje tamo žive i da niko ne ostane bez krova na glavom. Iako smo pozvani na ovaj događaj, kao što ste mogli začuviti, gospodin Đilas nije hteo da odgovori ni na jedno naše pitanje, dok, kao što vidite, za mene sa ostalim novinarima priča i šepa. Posetili smo stanare zemunskog naselja Pregrevica i evo što su oni rekli na gradonačelnikovo odbijanje da odgovori na naše pitanje. Ja mislim da su oni servis građana i da bi oni nama trebali da daju neki odgovor. A to da neće da za televiziju da govori, on treba za svaku televiziju da govori. Ja mislim da gospodin gradonačelnik nije upoznan sa situacijom što tiče Pregrevice 213, da ovi njegovi saradnici koji treba da ga obaveštavaju i da ga lažu, i mažu, inače pravo stanje je jedino onog momenta kada on dođe i kada uvidi šta su njegovi saradnici uradili, a faktički ništa nisu uradili, napravili su nam ovde ruševine. Ja mislim da bi gradonačelnik trebao ipak da dođe da vidi šta se dešava ovde s nama, a znači niko od političara nije došao osim Vučića. Ako on misli da će moći nogom da nas izbace, evo ja mu javno obećavam da neće moći, da će svako od nas, svih 17 porodica, složno braniti svoje ognjište. Samo mogu da se zahvalim gospodinu gradonačelniku, ako je ovo demokratija za koju smo se borili, kog beše oktobra, ili to beše 5. oktobra, ili tako, ako je to ta demokratija, znači to je onda ta kineska demokratija i hvala mu na tome. Posle mosta na Adi, gradonačelnik ponovo izbegava da objasni šta će se dogoditi sa ljudima koji zbog loše sprovedene eksproprijacije ostaju bez krova nad glavom. Koji je most sledeći? Samo da vas pitam za komentar, pošto za komentar povodom tužbe Miroslava... Ako nije ova tema, ništa. Samo danas ovo.
A za komentar... A jel mogu da pitam nekog vašeg predstavnika za štampu ili... Danas je samo neko... Danas je samo ova tema preduzetnice. To je jako dobro što smo svi zajedno rešili ovaj problem preduzetnice. A mogu da vas pitam? A da vas pitam samo... Samo moje. Da, kažete. A ne znam kome da se obratim. Mogu od vas da dobijem izjavu za štampu? Treba mi od gradonačelnika izjava... Pa ćemo se dogovoriti za... Pitanje, dobro. Da ste malo dosadni. Sad snimate sve vreme da biste napravili priču o toga. A vidite kako divan događaj, sve lepo. Puno vam hvala, ko ćete tortu, uzmite ako nećete. I opet vam hvala što ste došli. To je to. Jeste pitali za nesreću? Ne, pitala sam za gospodina u Ralji koji je podigao tužbu protiv gradonačelnika.